Pozdrav ljudi, dobrošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. S vama je Blue Gamer i danas nastavljamo ovo veliko istraživanje. Ne znam zašto istraživanje. Ok, ali ima tu imamo hrane, romatan. Ok, više nemamo ništa. Ovo ćemo staviti tu, ona ni potreban. Šavel treba, ovo ćemo maknuti. Mislim da bi bilo red da idemo u mine, naći još dijamanata. Zašto laguje ovako stalno? Možda zato što sam bio promijenio verziju i igrao. A to zato onda jako laguje. Evo ga sad. Stao! Ok, nije nam se ništa dogodilo. Au. Idemo polako. Pitam se da li da uredim ovaj mine. Pišite mi dole u komentare da li da ga uredim, ne znam. Idemo sada tamo. Ako te sretnem. Ok, barem imamo nešto malo hrane. Neću trčati. Zašto blokaje, ja ne znam. Ali vidjet ćemo, to moram počekati. Možda je zbog senzitivija. Nije language. Rescue, spec, ništa. Chat, settings, snooper, setting, vanilla. Action, single player, full screen, ok. Zadnji put kad sam igrao otkrio sam pećinu. Evo je ovdje. Sad ću 100% upast zato što freaking blokaje. Ali nema veze. Sad da vidimo na kojoj smo visini. 11. Trebalo biti još jedno dolje, ali je tu lava. Tako da ćemo se vratiti nazad i ići, na primjer, ovdje kopati. Ok, redstone odmah. On mi je također dosta potreban. Zbog onih stvarčica od redstone-a. Najavljujem lavu, a lava je za mene. Ja ostavio sam coal gore, a ne znam hoću imati baklih dovoljno. Vama se ništa ne vidi. Coal je gore, mogu to skupiti. Ja, zašto blokaješ ovako? To je vjerojatno zbog mog kompjutera koji nema za ništa.
Ok, metal smo našli. To je jako dobro. Da li je tu još metala? Ne. Na kojoj sam visini ja? Visina 9, a ovdje je visina 10, ok. Možemo da nastavimo kopati. I kao što znate, ovo su novi blokovi u 1.8. Ali ja ne igram trenutno na 1.8, ja igram na... Uvijek se odmaknite kad ovako kopate. Ok. Mislim da sam sad na 9, da. Ok, to je ovaj. Ko? Ok, idemo polako. Lago. What? Našao sam onu pećinu, ljudi moji. Jao, našao sam onu pećinu. To je dobro. Samo je strah da se ne izgubim u njoj. Nemoj mi reći da ovo nije otrovni. Ne. Ok, nemoj. Ok, metala. Ali ovdje mi je nešto malo čudno. Alo. Video. O ne. Nisam te vidio, alo. A daj. Vidio ovaj Minecraft. Moj. Biži od mene. Ok, moram malo pobjeći, zato što ovaj Minecraft me tako živcira. Mislim da ćemo ovo doći provjeriti kad se budemo malo bolje opremili. Ne bi baš htio sada da me nešto ubije. Ok, znam put. Evo, prostite ljudi, pala kamera. Sad samo padnem u lavu i razbijem cijeli kompjuter, to ti. Ok, dobro, uspio sam ovdje. Dobro, evo put. Pošto sada nemam hrane, ništa nemam, ne bi volio ulazite. Još blokaje, ma da.
tako me živcira kada mi blokaje da ja ne mogu. Danas, ljudi moji, ide nova epizoda Skywarsa, tako da pripremite se za rageove. Koliko imamo? Dobro, 18 lapisa. Ovaj je dan. Trebaju nam još 2 za bow. Ok, idemo gore polako. A da, normalno da je noć. Ja sam mislio da je Spider na kući me. Da, bilo bi to dobro zbog stringa. Da vidimo ovdje malo u okolicu, da li ima nekoga. Ok, nema, možemo ići u kuću. I staviti ove stvari koje smo nabavili. Našli smo pećinu, to je jako dobro. Ali onu veliku. Imamo 64 redstone-a! Treba će nam 3 kola. Stvari 2. Čak. Da vidimo što se dešava na gornjem katu. Pa ništa. Tamo je jedan pigi, mora da ga koknem, da dobijem malo hrane. I ja. I ne, spider. Ok, uzeo sam i bježio sada kući jer bi me mogao ovaj spider koknuti pošto imam jako malo videovu. Ali tako mrzim ovaj svoj kompjuter da ja ne znam. Da vi to ne znate koliko ga ja mrzim. I ljudi moji, ja mislim da bi to bilo to što se tiče ove glupe epizode. Mogli smo ući u onu špilju samo što meni glupi kompjuter i Minecraft laguju. Tako da to ćemo raditi u sljedećoj epizodi. I pozdrav!